Dok se mnogim glumcima klima pozicija širom pozorišta u našoj zemlji, Mirjana Karanović tih problema nema, već je ponela glavnu ulogu u aktuelnoj predstavi Čitač. Ja sam ozbiljna, velika glumica, više ne moram da brinem da li ću ostati zapisana u istoriji pozorišta i kinematografije najmanje ove zemlje, a mislim da će to biti još zemalja, pošto sam svoju karijeru počela u jednoj bivšoj zemlji od koje su sad nastale 6 zemalja. Tako da ja sada više ne brinem o svojoj karijeri, ja sada uživam u onome čime se bavim, da. Pošto često imamo prilike da Mirjanu upored pozorišta vidimo i kako vredno trenira u teretani, pitali smo je i kako sve postiže. Da, znate šta, to zavisi od glumca do glumca. Mislim da ljudi nose ne samo svoju sudbinu, nego nose i svoje telo. I to je ono na šta pristaneš. I meni se dopada da budem ovakva. I onda se ja trudim da budem ovakva. I meni je važno, ja se bolje osjećam. Ali ljudi su razni, tako da mislim da je za glumca mnogo važnije da bude istinit, da bude hrabar, autentičan, da bude beskompromisan, da uživa u onome što radi. A sve ostalo, znate, da li si mršav, debeo ili ovakav ili onakav, to, znate, trebaju nam razni glumci. Karanovićeva je jedna od retkih glumica koja nema dlake na jeziku, pa nam je priznala da joj poluprazne sale nisu strana pojava. Pa nisam baš navikla. Igrala sam dosta predstava za manje ljudi, ali meni to zaista nije prioritet, nije mi to najvažnije. Mislim, ja volim ljude koji dođu u pozorište. Pa sad dođe 20 ljudi, ja ću igrati za tih 20 ljudi. Zato što tih 20 ljudi je odvojilo svoje vreme. Onda ja uvek zamišljam da sam ja jedna od tih 20 koji dolaze u pozorište i gleda na sceni glumce i mislim, ja želim da 20 ljudi izađe iz pozorišta zadovoljno i da kažu, lepo smo proveli ovo veče. Na posledku, ona nam je otkrila da joj je veliko zadovoljstvo što se ponovo našla na daskama koje život znače upravo sa Bodom Ninkovićem, ali i da je uloga u predstavi Čitač posebno draga. Bilo mi je veliko zadovoljstvo zato što me reditelj odabrao da igram tu ulogu, zato što sam bila deo ove ekipe i jesam još uvek. I zaista sam srećna što se to radi u pozorištu koje sad čini mi se krenulo jednim novim pravcem i dosta kvalitetnim i meni je drago da budem deo tog nekog ukupnog kvaliteta. A drugo, to je roman koji sam ja čitala, čim se pojavio. On je jedan od mojih omiljenih romana i volim i taj film. Zaista je odlično napravljen. I sada kada su odlučili da prave predstavu, to je nekako kao da je sve nekako otišlo još dalje.